Pripremu započinjemo tako što u jednu šerpu stavimo 250 grama kristal šećera i nosimo na vatru. Na srednjoj do jačoj vatri otapamo šećer i povremeno mešamo. Ako vam se u toku otapanja napravi koja grudvica, nemojte da se nervirate, zato što će se ovaj šećer svejedno mleti. Kod mene jačina ringle je od 1 do 9 i ja ovo radim sve na broju 7. Uvek preporučujem otapanje na slabijoj vatri jer ćete malo više vremena provesti ušpored, ali sigurno ćete šećer dobro otopiti, dok na jačoj vatri preti vam da vam zagori. Posebno morate da vodite računa da ako imate šerpu sa duplim dnom, morate šećer ranije da skinete sa vatre ili ringlu ranije da ugasite, jer šerpa još dugo ostaje vrela. Pa dok se vi okrenete da istresete karamel na papir, šećer je već izgoreo. Još malo i ovo će biti gotovo, a kada ovo završim pokazat ću vam kako izgleda šećer koji je meni izgoreo, pa da napravite razliku između onog koji valja i onaj koji ne valja. Jer sam ja pre ovoga otapala šećer i spalila đenku. Tako da vidite da se to i meni dešava. Slobodno ovako malo udrite ove grudvice. Kada dostigne ovu boju, trebate da ga skinete sa vatre, jer dok vi otkinete papir za pečenje, karamel je već gotov. Sipamo na papir za pečenje, na to je najbolje da sipate, jer ćete najlakše sa toga da skinete. A u ovaj ostatak sipate mleka ili vode i napravite karamel mleko ili čajić. To ćemo posle. Ovako izgleda karamel koji je dobar. A ovako izgleda karamel koji je izgoreo. Ostavljamo ga da se ohladi. Sledeće što radimo je da uzmemo 250 grama margarina ili maslaca, stavimo u jednu veću šerpu i tu dodamo 250 grama kristal šećera i sad sve to zajedno nosimo na vatru. Sledeće što radimo je da razdvojimo 5 jaja. Belanca nam u ovom receptu nisu potrebna, potrebna su nam samo žumanca. Belanca iskoristite tako što dodate šećer, pa na 100 stepeni osušite koru ili dodate na 5 belanaca 5 kašika šećera, 5 kašika brašna i napravite onu starinsku penastu koru koja se koristila za sladoled torte. To vam je ona bela kora za ledene šnite. A za fil skuvate neki puding od vanile, dodate neke maline ili jagode, od gore šlag i eto fantastičnog kolača. Pa dodamo 50 grama kristal šećera i sada mutimo žumanca i šećer. Kada umutite žumanca, treba da vam izgledaju ovako. Dok vam se imate vremena i da sameljete šećer, zato što otapate maslac i šećer na jako laganoj vatri i onda imate vremena sve da stignete. Evo kako on izgleda. Imate jako puno ovih finih sitnih komadića, a ostaće vam i koji krupni. Evo dokle je kod mene stiglo otapanje maslaca i šećera. Stavila sam baš laganu vatru da bih stigla sve da uradim. I sad mešamo dok se šećer ne otopi. Vatru možete malo da pojačate. Kada se maslac otopi i sve ovako počne lagano da vri, sipaću prethodno umućena žumanca. Nastavljam da mešam i da kuvam sve zajedno. Otprilike posle neke 2-3 minute kuvanja sve je gotovo i skidamo sa vatre. Kada skinemo sa vatre, dodajemo 300 grama mlevenih oraha. Orahe sameljete pre nego što počnete sve da radite. I dodajemo ovaj prethodno samleveni šećer
I sad mešamo sve zajedno. Ovako treba da vam izgleda cijela smesa kada je dobro promešate. Uzmete dasku, stavite papir za pečenje, a onda stavite preko oblandu. Na oblandu stavite ceo ovaj fil. I sada svuda ravnomerno razvučemo. Fil ne mažete do kraja. Na jednu stranu mažete do kraja, a na drugu ne. Vučete onoliko koliko vam je dovoljno da vam bude debljine. Ako hoćete deblju, možete i na pola. Ako hoćete neku normalnu visinu kolača za neke štanglice, onda otprilike udsečete nekih 6, 7, 8 cm do kraja. Otprilike ovako. Ako hoćete tanji kolač, možete da razvučete na cijelu oblandu. Kako god da volite. Malo sve još ovako popravimo. Od gore stavimo drugu oblandu, naopako. Tako, pritisnemo. Poravnamo ukoliko je potrebno. Uglavnom nije. Ne morate da se plašite, ovaj fil ne morate brzo da razvlačite jer on se ne steže kao griljaš. Od gore stavite neko opterećenje. Ja stavim ovako običnu dasku zato što nam je fino ravna, a možete da stavite neku tacnu i od gore kilogram brašna, šećera, šta god. I ostavljamo da se hladi. Eno. Oblanda nam se stegla i otopila sam 100 grama crne čokolade sa 3 kašike ulja. Sačekala sam malo da se prohladi i sada ću preliti preko oblande. Ne prelivate vrelo, prelivate kada se prohladi. Kad hoćete da poravnate, ovako podignete ove ivice i malo prodrmate. I evo ga. Ostavljam sad da se stegne. Da vidite koliko je ova oblanda fenomenalna. Pogledajte.